Pa kad se vratila da imam bilo kakav moving uz pesmu moje najomraženije osobe u mom životu, onda znači da se odlično pevala. Nemoj da me gledate, takozvana dobra, poštena i ni malo lepa Brena. To je moja najomraženija osoba u mom životu i kad sam ja džuskao uz tu pesmu, to znači da si ti pevala odlično. Lepa, izvolite. Ko da zovete na večeru. Lepa, izvolite, dođite na večer. Pa da. Dođite na večeru pa nam nešto recite o Aleksandri. Ta pesma nije moj fakt, što bi rekao Miroslav, ali mogu da procenim da devojka kako peva. Prvi kandidat, što se ženskih kandidata tiče, da zaista boja glasa prosto neverovatno nešto. Hvala Miro puno. A to je jedno od najbitnijih stavki, verujem. Pa meni je stvarno, ali verujte mi, stvarno žao što su takve propozicije. 4 samo od 8 ide. Da se ja pitam, od ovih 7 do sad, 6 bi već prošlo.